Pozdrav svima i dobro i meni došli u najnoviji video gdje ponovo diskutujemo o cenama. Ovaj sam vam video obećao zato što smo radili onaj sa cenama grafičkih karti u oktobru, pa radimo sad ovaj u novembru zato što je novembar poznat kao crni novembar. Sad po novom, znači Black Friday manje više sad su odlučili to da razvuku na ceo mjesec, jer zašto napraviti akciju da ljudi masovno kupuju samo na jedan dan kad možeš da razvučeš na 31 dan. Jel 31 ima? 31, verovatno u novembru. Nije ni bitno, sad ćemo da imamo. 30 dana u novembru, nema veze. Ali eto, taj jedan dan su omašili. Trebalo je u decembru da se napravi nešto. Biće i u decembru sigurno ovih akcija, sigurno će i cene biti vrlo slične, ko zna, ali pazite sad ovo, znači sad je problem, na primjer, upoređivati one cene zato što su došli neki drugi modeli i zauzeli su malo nižu cenovnu klasu, tako da će ovo sve danas izgledati kao neki popust, ali generalno možda i nije čak popust, jer neki od ovih modela koji sada stvarno imaju neke jako lepe cene nisu uopšte bili u ponudi prošlog mjeseca, nego su neki drugi bili koji su manje više ostali po toj istoj cijeni. Tako da, generalno nema popusta, ali vi možete nabaviti te određene proizvode za manje novca. Tako da ono kao i ima popusta, u stvari nema, a u stvari ima. Jako je zapetljano. Ali hajde da mi pokušamo to da raspetljamo sve nakon poruke sponzora. Evo sjajne prilike da nabavite potpuno legalan i siguran Windows za vaš računar preko sponzora kanala VIPKEY SALE. Ja sa njima sarađujem već skoro 3 godine bez prekida, uzimam ključeve na sajtu i sam za svoje buildove i kao i brojni gledaoci među vama koji su ove pogodnosti već iskoristili, mogu da potvrdim da nikada nijedan jedini problem nisam imao niti sa ključevima, niti sa aktivacijom, bilo da je reč o Windows ili Office paketima, ili eventualno dopunama kredita za PlayStation i slično. Prilikom kupovine unesite moj kupon kod za uštedu i dobit ćete sve sa popustom od čak 25%. Svi linkovi sa ponudama su u opisu ovog videa. Ok, kao i uvek krećemo od osnovne grafičke karte za Full HD gaming, nećemo gledati one ispod 3050, mene zanima, 6500 XT mene zanima, 6400 XT mene zanimaju uopšte, znači nijedna od te tri. Krećemo od RX 6600, prošli mjesec je bila Asusova Dual, najjeftinija, mislim da je bila nekih 25.000 ili 26 otprilike. Ova je bila pre nje, nestala je, rasprodala se, sad je opet stigla na lager i sad je stigla po jako lepoj cijeni od 204 evra, 23.900. Kao što vidite, danas smo na e-ponudi, uvijek koristim IT svet, međutim IT svet je nešto zabrljavio i trebalo je jučer ovo da snimam, sad su kao malo se vratili, ali sve jedno, mislim da promenimo malo. Ovo možda malo lepše izgleda, jedino što nemamo u evrima napisano cenu, ali nema veze, sve sam ja to već zapisao, negde izračunao, tako da nema frke. Znači, Atom Computers, sad tu treba provjeriti stanje, međutim, čak i ako nije na stanju u Atomu, kaže da u PC praktiku jeste za 24.989, to je neki 1000 dinara više, 1100 otprilike. Tako da neće biti neka ogromna razlika, znači ako nije 204, onda je 210, 12, tako nešto. Tako da opet, jako lepa cena za 6600, ovo je sasvim dovoljna grafička karta za Full HD gaming na visokim detaljima, ne onim najvišim ili šta već, ali prilično dobra. Znači Power Color Fighter model. Ok, prelazimo na sljedeću karticu, reč je o RX 7600 Sapphire-ovoj Pulse verziji, isto 8 GB kao 6600. Ako ne znate kakve su razlike u performansama, imate moju recenziju i poređenja, dakle i sa tom starom kartom i sa, ne znam, 6650 XT ili to vam je 6600 XT, manje više ista kartica, jel? 35.899, ovo je već veliki skok što se cijene tiče, znači sa 24 na 36 skoro i tu nema ništa između, ima 3050 između, ali ono, ne želite jednostavno jer je ta kartica skuplja od one 6600, a lošija. Ne znam zašto bi to gledali uopšte, zato je nisam ni stavljao, već sam rekao. 306 evra za ovo, ovo se nije pomerilo definitivno, možda je 330 evra bila, ne znam, pre jedno 20 dana, ali je, ne znam, bilo u nekoj drugoj prodavnici, sad je opet došlo kod ovih koje spuštaju te cijene, tako da, koliko vidim ovdje, 35.899, klik, klak, web shop, uzimo sam nešto preko njih, ono Ryzen Tech kućište i prošlo je bez problema kupovina, tako da,
Mislim, znam da se mnogi plaše takvih prodavnica, ali dok vi ne dobijete taj proizvod, šta vas briga, ono, plaćate po uzećem, tako da vam je sve jedno. A sve to ide od istog uvoznika, tako da je i ova kartica, kao i ostale ove 7000 karte, u igri sada od valjda prekjuče, ne znam nijako je dan tačno bio, dalje 8. novembar ili ne znam nija, da dobijete kod za avatar igru. I to ću vam sad pokazati, znači ovdje imate sve što ulazi u to. Znači ako kupite RX 7000 od 7600 do 7900 XTX grafičku, dobijate Standard Edition Avatar Frontiers of Pandora. Ili ako idete od 7800 X3D procesora, znači 7700, 7700X, 7600, 7600X nisu u toj igri. 7500F koji se i ne prodaje kod nas zvanično. Wink wink. Ovaj također nije tu, znači od 7800 X3D koji je onako prilično i skup procesor od nekih 50.000 dinara pa naviše, do 7950 X3D, ne znam šta je HX3D, je li to mobilni čip ili šta je, ali ovaj, svi oni dobijaju tu igru. Ako uzmete neki laptop, znači sa ovim APU-ovima dole i da plus imaju jednu od ovih grafika, kao što vidite 6550M nije ova nova RDNA 3, tako da je i ona tu ubačena, također se dobija Standard Edition download. Šteta što nije onaj premium ili šta već, ali šta je premium kod Ubisofta, pošto je Ubisoft igra, Ubisoft uvijek ima, ne znam, 4 edicije, ima Gold, ima Platinum ili ne znam jako je već verzije, Collector i šta već. Tako da, eto, jako lepe ponude jer vi sada za tu cijenu, znači za 306 evra koja se nije nešto pretarano menjala, dobijate i igru ponovo. Bio je Starfield, to je prošlo, sad je Avatar. Avatar izlazi negde u decembru početkom, tako da ima vremena i za to. A ova akcija će trajati do 30. decembra, ako se ne varam. Tako da imate vremena i nakon što igra izađe da je dobijete. I onda vi možete taj kod prodati ili taj nalog na Steamu kada redeemujete tu igru. Sad ne znamo će biti na Steamu ili na onom Ubisoft, kako se ono zove, već njihov taj neki launcher. Ovaj, to još treba vidjeti, mislim to je vezano za sajt sam gdje redeemujete te kodove. Tako da to je to, 7600, 306 evra. E sad, ovo je bolja ponuda od sljedeće kartice. A vidjet ćete zašto je ova 3060-ka sad postala jedna od najlošijih ponuda uz 4060 Ti. Trenutno, znači ovo je najniža cijena za 3060-ku, 36.989, to vam je 315 evra. I odmah ćemo preći na sljedeću karticu, to jest na sljedeće dve kartice koje su dosta bolje od nje. Bolja je i ova 7600 za nekih, koliko je to, 7-8 evra manje. Ali, pazite ovu, znači 4060 kako mora Nvidia, 2000 dinara više košta od nje. Znači ova je 36989, 4060 je 38489, znači 330 evra. Jako mala razlika, 15 evra između te dve karte, ova je dosta i brža od nje, iako ova ima 8 giga, ona 12. Generalno, compute snaga je veća kod ove, tako da će biti bolja u igrama, plus imate frame generation, ako ništa drugo, jel? Tako da čak i 1440p, ako se igrate, opet ćete imati bolje performanse sa ovom karticom nego sa onom, jer taj frame gen može to da jako lepo ispegla i pritom da slika bude jako lepa. Testiram monitor onaj i sad i to završavam i na primjer šta sam uradio, stavio sam Witchera na low, jurio sam neku abnormalnu cifru frame rate-a, pošto je monitor na 540 Hz i uspio sam da dobijem skoro 500 frame-ova sa frame genom u Witcheru koji je bio stavljen na low i frame gen na, da, frame gen uključen i DLSS na performance, znači na najgore ono moguće skaliranje. Dalje to 540p ili 360p, nemam pojma. Ali slika je izgledala jako, jako dobro. Bio sam vrlo iznenađen kako je moguće da ovako normalno izgleda kad znam da skalira sa neke najniže moguće rezolucije. Tako da ovo je bolja varijanta definitivno. A i ovo je bolja varijanta jer imate 6700 Speedster Swift 309 XFX za 37189, znači to vam je 317 evra, za 2 evra više od 3060-ke imate ovu kartu. Ova je M jača od nje drastično, M je tu negde sa VRAM-om.
Znači nije ona od 12 giga, te su malo skuplje, njih nisam čak ni ubacivao tu. Ovo je bez XT verzija, 6700 ravno. Ova ne ide u ono, onaj paket sa igrom, ali pošto je XFX, znači kod nas samo Safir i ASRock kartice upadaju u to. Tako da imate eto tri bolja izbora od 3060-ke, ovo bi možda bio najbolji izbor ako tu gledamo, ili ako mora Nvidia, onda ona 4060-ka definitivno. E sad pogledajte vi razliku u tim cenama, znači 38.000 je bila 4060-ka, 308.500 i onda nemate ništa do 54.356 dinara gdje je 4060-ka Ti. Da je ovo 16 GB verzija, imalo bi nekog smisla, ali ovo je 8 GB verzija karte za 460 evra. One su bile 500 kad su stigle, sad je palo na 460, ali opet nedovoljno. Zato što imate jako lep raspon, znači negdje na 45.000 je mogla biti 8 GB verzija i to bi bilo sasvim ok i bila bi vrlo konkurentna, a na 55.000 da bude 16 GB i to bi onda isto bilo sasvim ok. Ne bi bila sjajna cena zbog sljedeće karte koju ćete vidjeti, ali bi bila dosta bolja cena za ovakvu jednu karticu. Ali eto, mislim znamo kakva je snaga, 3060 Ti je apsolutno identična u igrama. Čak je u nekima i brža od ove iz nekog razloga. E sad, ta sljedeća kartica košta samo 6000 dinara više, a to je 7700 XT od 12 GB, najnoviji model RDNA 3, ova je isto u onom paketu sa igrom, zato što je Sapphire Pulse verzija, znači cena od 510 evra i onda ona igra je 70 evra, računajte šta se dešava, možete i zadržati igru naravno, što da ne. Ali ovo je definitivno najbolja cena za 7700 XT. Prošli video kad sam radio nešto sa cenama, ono je bila najjača Red Devil verzija koja košta više čak i od nekih 7800 XT varijanti, ali naravno možete ići na ovu varijantu. Ono jeste flagship, neko voli flagship da uzme, neko voli osnovnu kao u Pulse. Tako da izbor je na vama. Niko vama ne može reći šta vi sa svojim novcem možete da uradite ili želite, tako da to je u potpunosti sve jedno što se mene tiče. 7700 XT, znači tu je interesantna ponuda za 510 evra. Međutim, imamo jednu stariju karticu koja je isto vrlo interesantna zato što ima 4 GB VRAM-a više za nekih 30 evra više, a to je 6800 model od XFX-a. Interesantno kako XFX bio jedan od najskupljih kad nije imao pravog uvoznika i dilera, i sad kad se to realizovalo, kad su uspjeli da nabave nekog, to jest kad je neko krenuo to da uvozi zvanično, sad odjednom najjeftinije XFX karte u tim višim klasama. I izvlače praktično, jako puno izvlače tu neku klasu, od 6800, 6950 stvarno može za neki dobar, jako mali novac pod navodnicima da se nađe neka od tih karti, ali bilo je potpuno obrnuto, bile su ubedljivo najskuplje. I eto sad za 62.900, znači 540 evra, sad je dilema da li ići na ovu 16 GB verziju ili ići na ovu sa 12 GB. Iskreno, ja bi možda išao čak i na ovu 16 GB varijantu, iako je možda mrvicu sporija od ove karte, ali ne znam iskreno. Nisam baš nešto pratio 6800, i ovu znam da su 7800 XT i 6800 XT skoro identične u igrama, gdje je 7800 mrvicu brža u nekim naslovima, ali vrlo slične. A i cene su im isto vrlo slične, to ćemo sad vidjeti u nastavku. Znači imamo 7800 XT Pulse, isto ide Avatar, možda će to prevagnuti kod ove karte, ovo vam je 620 evra. Jako dobra cena, zato što od Nvidia vi ne možete dobiti bolju karticu za dosta više novca, baš dosta više novca, jer 4070 vam je bliža onoj 7700, a košta, vidjet ćete sad, nije ni bitno, sad pričamo o ovoj 7800 XT, znači ovo je, ja mislim od ovo je najnovije serije kartica, ovo je najbolja kupovina, jer stvarno dobijate jako puno i vrlo je uporediva sa tom određenom klasom kojom ćemo uporediti sad od Nvidia, a ima čak i više VRAM-a, a košta ubedljivo, i to
košta drastično manje od nje. I to baš drastično, drastično manje. I plus stiže FSR 3, koji je već ono pristigao, ali stiže u još puno više igara nego u kojima je sad dostupan. Znači plus Avatar, Sapphire Pulse, Avatar se dobija sa ovom karticom, 72.880, to je 620 evra. Međutim, za samo 5 evra više, a možda to sad i nije neki dobar deal, je ova 6800 XT, 73.186, sa njom ne dobijate Avatar koji ne možete posle prodati, kao onaj Steam nalog ili onaj Ubisoft ili šta već, ne znam, možete to da prodate uopšte, taj Ubisoft, pa da tako skinete cenu, ali sad mislim da se ne daje nikakva igra uz ovu, onda bi bilo ono dilema, možda ove nema 7800 XT rasprodala se, onda uzmete ovu i ne gubite praktično ništa. Tako da to bi bio jedini razlog zašto uzeti 6800 XT, u ovom slučaju ova je malo čak i jeftinija, eto, ako ništa drugo. Mada, treba uzeti u obzir da je ovo Pulse verzija, znači osnovna, a ovo je XFX sa 3 venta, ono, giga mega, nije baš neki flagship model, ali je prilično dobra. Ja mislim da je ovo top ponude XFX-a, ne znam da li oni imaju neke ekstremne flagship modele, oni uvijek imaju te neke Swift 319 i kako se već zovu kartice, ne znam, imaju čudna imena. Tako da manje više ih prave svaki model kao flagship i temperature su odlične, vrlo su tihe karte, lepo izgledaju, tako da jedino što bi ova vam verovatno pre stala u neko drugo kućište, neko manje kućište od ove, ova je malo veća. I onda prelazimo na Nvidiju, e sad ovo su loši dilovi sami po sebi, ali ćete vidjeti koliko su tek loši kad uporedimo sa cenama zvaničnim trenutno u Evropi, pošto je tokom novembra i u Evropi se isto dešavaju popusti, ali oni pravi popusti. Ovakva jedna kartica, znači 4070 12 giga, vam je kod nas skoro 700 evra, 695 evra, međutim njena cena u Evropi trenutno sa porezom je 580 evra, znači nekih 110 evra manje, plus na poklon dobijate Alan Wake 2, koji radi specifično na ovim kartama bolje zbog podrške za frame gen i šta već. Tako da, vrlo interesantno, znači gigabajtova kod nas, dobro, gigabajtova je najjeftinija, konkretno ima i dosta skupljih, bile su, ja mislim, 85.000 ili 82.000, one neke palit ili šta već, ovo je sad kao palo za 1000 dinara ili za 800 dinara ili tako nešto, ali ovo, cena je katastrofa, totalna, znači, pogotovo kad gledamo koliko su trenutno cene za ovakve karte sa porezom u Evropi i plus poklon igrom koja je nekih 50 evra, pošto je samo digital varijanta Alan Wake. Oni su zadržali tu nižu cenu zato što su samo digital objavili, neće biti fizičkog izdanja. I sljedeća kartica koja ima totalno nenormalnu cenu od nekih 930 evra vam je 4070 Ti, isto 12 giga koji je ova prethodna. To je malo čudno. 16 giga je tek 4080 koja je 150 i nešto hiljada, znači nekih 1350 evra otprilike. One su vam oko 1100 evra u Evropi sa isto Alan Wake-om, ova vam je 830 evra, znači 100 evra manje plus Alan Wake 2 koji se kod nas ne dobija nigde. Tako da eto, još jednom samo da skrenem pažnju, znači ovo su vam grafičke karte, gledate Sapphire, gledate ASRock, one znači da li ili Challenger ili ne znam, pa ima onaj Steel Legend isto, mada one su malo skuplje. Nekih 50 evra je razlike između osnovne ove Sapphire Pulse i te Steel Legend 7600, jer ove su 306 evra 7600 osnovne, a one su 356 evra, tako da 50 evra razlike mislim da nije vredno dati za takvu jednu kartu, ali eto, Pulse verzija 7600 plus Avatar, to je možda najbolji deal kad gledamo tu neku cenu i taj poklon koji se dobija. I pritom što je, ne znam, 3060 skuplja od nje, ova 4060 je skuplja, mada tu je već malo fight, ali opet sa tom ne dobijate nikakvu igru, dobijate frame gen. Mislim, dosta kalkulacija tu može da se napravi, ja bih rekao da je definitivno 7600 najbolja kupovina trenutno, ali ona 6600 je jako, jako dobra kupovina jer košta skoro 100 evra manje, a ona nije 100 evra
u ekvivalentno slabija od 7600. Mislim, kad gledamo tu procentualnu razliku između te dve cene, veći je procenat, kao da kažem, u toj ceni koliko je ona jeftinija, nego što je slabija procentualno. Ako gledamo baš ono procenat za procenat, 1:1. Tako da najbolja kupovina definitivno 6600 ako uspete da ulovite po onoj ceni, ali ova dolazi sa jako lepim poklonom i onda možete skoro da spustite tu cenu na nivo 6600 modela ako vas ta igra ne zanima, pošto je to, koliko vidim, samo reskinovani Far Cry u obliku avatara. Vidjet ćemo, možda bude nekih razlika, ali uglavnom kogod je igrao, a ima dosta onih preview-ova, pošto su im dali 2-3 sata da igraju, svi kažu kao ovo je Far Cry fazon, ali samo neće biti Far Cry ove godine, nego će se zvati Avatar Frontiers of Pandora. Čisto malo da se promeni, pošto ljudima Far Cry valjda dosadio kao takav. Zamenit će ga sa novim Far Cry. Dok rade na novom Far Cry. Tako da to je to što se ovih cijena tiče. Ne znam, pišite mi šta vam se najviše dopada od ovoga i da li vas privlači uopšte kad vidite tako neku ponudu. Da li bi vam, 40-70 bila primamljivija, možda po istoj ovoj cijeni, ali da se poklanja Alan Wake 2. To me zanima. Kako ti bundlovi utiču na vas? Da li vam je to kao merilo da se odlučite za kupovinu, u smislu kao baš sam hteo 30-60 da uzmem, ali ova 7600 sa ovom igrom mi je odvratila pažnju od nje i onda sam uzeo nju. Ili ste totalno odani brendu koji ste zacrtali od starta, sad sam zvekno mikrofon. Ništa, vidimo se u komentarima, pozdrav svima.